Ćao svima, dobrodošli. Danas ću da nastavim da odgovaram na vaše pitanja. Obično veliki strah postoji za tranzite koji dolaze i koji vas očekuju. Ja volim da kažem da za svaki tranzit uvijek postoji i uopšte za natalnu kartu nešto što vi možete da radite da vam bude bolje. E sad, istina je, postoje tranziti kada ne možemo ništa da uradimo. Znači, ja se bavim astrologijom tako da je shvatam vrlo ozbiljno i radikalno sam iskrena i ne mislim da astrologija treba da služi kao neka vrsta lažne nade ili utehe, ali postoje tranziti gde je potrebno raditi. Znači, to bi bili tranziti, recimo, planete Uran. Ti tranziti su sami po sebi vrlo intenzivni, vrlo stresni i ako smo samo pasivni i čekamo sad nešto da se promeni i da prođe jel, tranzit, obično se desi neko rasulo u našem životu, neki krah ili nešto što nam se nikako ne dopada. Znači, postoje tranziti koji traže da se mi pomerimo s mesta, da mi rizikujemo, da mi nešto uradimo. I tranziti Urana, znači, oni su, na primjer, idealni da vi zaista radite na svom energetskom polju, da budete fizički aktivni, da radite EFT, da u ostalom putujete. Znači, to je isto jedan način kako možemo da radimo na tranzitima. Međutim, postoje tranziti kada više štete nego koristi činimo tako što ćemo nešto da radimo. To bi bili tranziti Neptuna. Znači, Neptun sam po sebi traži, i on jeste i ta meditacija i vizualizacija i tako dalje, ali Neptun sam po sebi traži da se prepustimo. E sad, evo jedan primer i često me pitate za to, pa eto baš zato ću to da sad ispomenem, ali Neptun često podrazumeva da nas napusti neko, neko odlazi iz našeg života, možda se neko ozbiljno zbolao, možda neko nas izneverio, razne stvari sa Neptunom se dešavaju, uglavnom je to ono što nismo želeli i ono što podrazumeva tugu, plakanje, suze i preboljevanje. To je Neptun. Sa Uranom je šok. Ali Neptun je uglavnom tuga i razočaranje. Ali radi se o tome da kad imamo Neptunove tranzite, znači mi mnogo štete možemo da učinimo tako što ćemo da pokušamo da spasemo. I jedan od načina kako se, pogotovo sad kad je Neptun u ribama, negde se pojavljuje ta tendencija da sve sad može kao da se manifestuje, da se privuče, da se preokrene, da se stvori. A to je jedna velika količina pritiska i opiranja, i pre svega opiranja životnim ciklusima i prirodnim zakonima, ili ti zakonima prirode. Tako da sa Neptunom, ako je neko otišao iz vašeg života, ne postoji da nešto može da se uradi. Jer ne postoji tranzit koji vama nije bio potreban i nije moglo biti drugačije. Ljudi često misle da astrologija je tu da bi oni sad mogli da donesu jel, bolju odluku. Šta da urade? Da im bude bolje. Ali u principu nikad ne postoji više od jedne mogućnosti. Nije moglo da bude drugačije. I šta god da se vama desilo, to je na neki način tako moralo. Ali daleko od toga da je to zapisano u vašoj natalnoj karti. To ste vi energetski, možda pre 20 godina još odlučili da vam treba kao iskustvo. Za neke tranzite je super da radimo, ali za neke tranzite treba pustiti. I ne vršiti pritisak, jer vi ste univerzum i univerzum jeste deo vas. I sve onako kako treba da bude. I nekad jednostavno to treba prihvatiti. E sad, mnogi tranziti, recimo ti čuveni tranziti Saturna, uglavnom ih povezujemo sa neprijatnim osjećanjima. Onda ono što obično se dešava da ljudi onda se žale u nedogled, pričaju da su nešto izgubili, da ih nešto jako boli, da su tužni. To sve, recimo, kada vi prolazite neki Saturnov tranzit, dodatno šteti i dodatno stvara još veći pritisak, još veći problem. Saturn ne voli one koje se žale. Znači, Saturn je
Ovo se sada dešava, preuzmi odgovornost, uradi to što je potrebno, ponaši se odgovorno. Međutim, način kako vi sami, i naravno svi smo bili u toj ulozi, ja isto, stvaramo sebi probleme tako što ćemo u nedogled razgovarati o onome što nas muči, i pogotovo ako ćemo stalno da ponavljamo šta nam je neko rekao, šta je neko uradio, i konstantno da vrtimo te neke situacije iz prošlosti. Znači, pričanjem priča koje su se završile i šta je neko rekao, šta je uradio, mi u stvari jedino pojačavamo tu neprijatnu vibraciju. Planeta sama po sebi je neutralna, ali naše misli, naše emocije, naše uverenja, uostalom i kako izgleda naša dnevna rutina, kako izgleda naš dan, to sve utiče na to kako će neki tranzit da se doživi. Znači, nije ništa zapisano da mora na određeni način da se proživljava. I sad, naravno da je korisno da vi kad imate neki problem, da ga vi izložite, da vidite, jel, koji je moj problem, i da uradimo nešto. I to je mnogo bolje kada pričamo o tranzitima Saturna, znači da tu energiju koju bi trošili da se žalimo i pričamo o nekom problemu bez da nađemo rješenje, već samo u nekom smislu oduška. Kada radimo sa Saturnom, znači jako je važno da tu neku bujicu misli i osjećanja kanališemo nešto praktično. Znači, ako pričamo o nekom problemu, hajde da ga konstruktivno rešim i da uradim nešto da mi bude bolje. Jer sam tranzit Saturna, naročito sada kada je u ribama, znači Saturn je sam princip prezervacije energije. Znači, to je Saturnov princip. On želi da vašu energiju kristalizuje, da bi vi mogli da znate šta je prioritet u vašem životu i da bi vi mogli da uradite ono što je potrebno. Znači, to je ključno sa tranzitima Saturna. Ali ja da uzmemo primer. Da vi imate natalni Merkur u ribama, i to je nešto što, znači, sad je taj tranzit prilično naglašen i aktuelan za mart mesec. I, znači, šta se dešava? Tranzitni Saturn dolazi na vaš natalni Merkur. Naravno, i tranzitni Merkur će napraviti konjunkciju. Ali ono što bi bilo ključno, da se klonite objašnjavanja zašto se nešto desilo, zašto ste nešto uradili, zašto ste nešto rekli u prošlosti, samo ćete dodatno stvarati probleme. Saturn-Merkur aspekt u tranzitima podrazumeva izbjegavati kritikovanje, prestati da šaljemo non-stop neke poruke, da objašnjavamo zašto smo to uradili i zašto smo rekli. Da prestanemo da vodimo one neke mentalne razgovore sa sobom gde vrtimo neke stare priče ili smišljamo šta ćemo mi nekome da kažemo ako se neka desi neka situacija. Ili Saturn-Merkur bi bio svesti da ponavljaš neke događaje u svom životu koje si prošla u prošlosti. I dalje u tvom umu postoje neki odgovori koje nisi dobila. Ti sada pokušavaš ponovo da dođeš do tih odgovora tako što se stavljaš u istu situaciju. Vreme kada Saturn prelazi preko Merkura nije vreme da šaljete neke mailove, pisma, nećete dobiti odgovor. Naročito kad je Saturn-Merkur u ribama, pismo se zagubi, ko zna da je ta osoba promenila email adresu, možda vas je blokirala, možda jednostavno nije videla, nije došlo to do nje, pročitao neko drugi. Ono što nas u stvari uči Merkur-Saturn, tranzit, je da jedino postoji sadašnji trenutak. Šta god da ste vi nekad uradili u prošlosti, to je to. Šta će biti u budućnosti, ne zna se. Znači, Saturn-Merkur podrazumeva šta u ovom trenutku ne radiš, a moraš da radiš sada. I ako osoba to odluči dalje da ne radi, ono što se onda dešava da je njoj energija konstantno u padu. Ili da se osjeća loše, ili da ima utisak da jednostavno nije prilika da sad ona započne sa nečim, jer da bi započela to nešto bi morala nekog da ubedi u neke svoje vrednosti, uverenja, u neke svoje stavove. Znači, to je sa Saturnom Merkurom da mi moramo konstantno da objašnjavamo svoje mišljenje i neke svoje stavove, ali time ništa ne postižemo. Znači, jedino što vi možete da uradite sa Merkurom Saturnom je da uradite ono što je neophodno. I da ostalo pustite. E sad, jedan od načina kako vi možete da izrazite taj Merkur-Saturn u ribama jeste umetničko i kreativno izražavanje, znači kroz neko kreativno pisanje.
Ali to nema nikakve veze s tim da li vi mislite da imate ili nemate neki talenat. Ovde se radi o tome da je potrebna energiju koja je mentalna i koja je prepuna strahova i briga, da mi nju stavimo na nešto vidljivo, znači na neki papir, na neku strukturu koju možemo da oblikujemo i da ispoljimo u stvari te svoje misli. Znači, recimo, raditi sa glinom ili Saturn Merkur takođe u ribama može da bude da se kanališe kroz pevanje, ples ili glumu. Međutim, Saturn Merkur će od vas tražiti da to obećanje koje ste dali sebi i drugim ljudima, da vi to ispoštujete. Znači, ako obećam nešto kada je tranzit, da Saturn prelazi preko mog Merkura, ako potpišem neki ugovor, ako se zavetujem na nešto, ako se obavežem, neophodno je da ispunim to što sam obećala. Znači, ovo je vrlo ozbiljna energija i ovo je nešto što stvara karmu u ovom životu. I Saturn na vašem Merkuru uvek ima posledice. Obično, ako nismo bili odgovorni prema sebi, te posledice nam se neće dopasti. Zbog toga, ako vi imate problem sa Saturnom, većina ljudi ima problem sa Saturnom čak i kada nema nikakvih tranzita koji se dešavaju na njihove natalne planete. Naravno da mi uvijek prolazimo neki tranzit, Saturn u nekoj kući. Međutim, čak i kada nema, znači, tih nekih aspekata koji se formiraju, većini ljudi je problem njihov natalni Saturn, pa naravno da im je onda problem i tranzitni. Ako je problem tranzitni Saturn, to nas, znači, uvijek vraća na to da negde nismo bili iskreni prema sebi, jer to je tema Saturna u ribama, i da negde nismo ispoštovali ono što je trebalo. Saturn, konjunkcija Merkur u ribama, najbolje se isceljuje tako što ćemo da održimo reč, tako što ćemo da radimo ono što smo rekli da ćemo da radimo, tada kada smo rekli, znači tu nema odlaganja, jer to će uvek biti sankcionisano. I Saturn u principu, ako nismo nešto odradili do kraja, u zadatom roku ili nekom vremenskom periodu, on to računa kao da nismo ništa uradili. Tako da treba obećanje održati. To je ključno za Saturn-Merkur tranzit. E sad, neko mi je postavio pitanje da li Neptunovi i Saturnovi tranziti mogu da se isceljuju rekonektivnim isceljivanjem. Znate da sam ja takođe sertifikovani praktičar rekonektivnih isceljivanja, to nije više nešto što ja radim jedan na jedan, prosto astrologija je moj put sada, vidjet ćemo, znači, šta će da se, ko zna šta će se dešavati, ali ja sam otvorena za sve, ali rekonektivno isceljivanje ili bilo koje energetske tehnike, znači sada kada je Saturn i Neptun u ribama, to je definitivno nešto što može da vam pruži veliku količinu mogućnosti da rastete i da se iscelite. Tako da to za svaki tranzit, znači takva neka vrsta alternativnog energetskog rada je ono što je svakako ono što se preporučuje, jer je energija riba u stvari sve što je nefizičko. Iako do sada niste iskusili rekonektivne frekvencije, mogućnost da to osetite, da vidite kako to izgleda, imate u sklopu membershipa u nivou broj 1 na mom kanalu. I link za to vam je ispod ovog videa. Međutim, kad već pričamo tako o tim energetskim seansama i tretmanima, na primer, ono što je dobro za Plutonove i Saturnove tranzite bi bila energetska regresija i također raskidanje karmičkih okova. Raskidanje karmičkih okova isto imate u sklopu membershipa, ali recimo ako neko ima retrogradni Mars u natalnoj karti ili retrogradnu Veneru ili retrogradni Merkur, znači te lične planete koje su retrogradne, onda je tu ključno pre svega da radimo na balansiranju čakri. To takođe imate sve te videe u sklopu membershipa, tako da to možete da radite i da napravite svoju rutinu, odnosno da kreirate svoje rituale, jer raditi na isceljenju natalne karte, to je celoživotni proces. I to je proces koji pruža neverovatnu količinu satisfakcije, zato što uvek učite nešto o sebi, uvek se nešto menja. I ja zaista smatram da je neophodno da svako od nas ima neku ličnu praksu, neku aktivnost koju će pre svega raditi sam.
to je ono što je ključno. Znači, ja sam uvek za to da naučite da nešto radite sami i uvek sam za tehnike i alate koji u svakom trenutku mogu da se koriste. Znači, za to su uvek odlične afirmacije, uopšte meditacija, joga vežba, znači bavljenje nekim sportom. Ali džabe sve to ako mi se posle žalimo i kukamo i cvilimo nekome da nešto u našem životu nije kako treba. Znači, treba biti svestan ako ulažem trud u nešto, pa onda moram da budem svesna i šta radim kada se ne bavim svim aktivnostima i tim nekim iseljujućim stvarima. Moje uverenje je da čak i kada prolazimo kroz najbolje tranzite, tada je idealno vreme da u stvari mislimo o tome kako da tu energiju dodatno pojačamo tako što ćemo da radimo na sebi. Znači, nije smisao raditi na sebi samo kada nas nešto boli ili kada nam nešto ne ide ili kad nas neko ostavi ili kad jednostavno nešto nije onako kako smo želeli. Rad na sebi je u stvari nešto što baš sa tim tranzitom Saturna na Merkur možete da se obavežete. E sad, pošto ćemo u aprilu imati retrogradni Merkur, neke od tehnika koje mogu da vam budu super, zato što će već u martu Merkur biti u senci, tako da kad je on u senci, znači već komunikacija nije baš onako kako bi mogla da bude. Tako da ne bi bilo loše da o svojim emocijama pišete u dnevniku, znači to je idealno kad je retrogradni Merkur. I pogotovo se preporučuje, recimo, za vas koji prolazite Neptunove tranzite, pa čak i Plutonove tranzite. Znači, kad je retrogradni Merkur, tada je ključno biti introspektivan. Znači, to nije vreme da sad nekome nešto saopštim, da sad pošaljem neki mail, neku poruku, da zovem ljude s kojima nisam 100 godina pričala. Takođe, kada prolazite Saturnove tranzite i Uranove tranzite, oni su sami po sebi vrlo solitarni. Tako da oni će tražiti da nešto radite u smislu neke aktivnosti gde se ja bavim samo sobom i gde sam fokusirana na sebe i na svoje unutrašnje procese. Sad, pošto će Merkur biti retrogradan baš u znaku Ovna, ono što možete da radite jeste da jednom rukom napišete pitanje, a da drugom rukom, onom kojom inače ne pišete, znači to je bitno, tom ćete rukom odgovoriti na pitanje i to ide jako brzo. I ovo je inače odlična vežba i kada radimo na unutrašnjem detetu. Ali ova promena ruku, ona dovodi do balansiranja moždanih hemisfera koje su naučno potvrđene. Znači, ovo ne pričamo sad o nekoj spiritualnosti, znači ovdje pričamo o stvarima koje su merljive i koje mogu da se provere. Ali ova promena ruku istovremeno će da poveća ravnotežu kada je u pitanju emocionalno i ono što se tiče racija, jer Merkur u Ovnu, on nije baš sklon emocijama i nije baš sklon da preterano razmišlja, već on jednostavno reaguje po instinktu, ali nekada biva previše direktan i upravo kada je retrogradan, on u stvari ne zna kada treba da bude direktan, a kada ne. I onda sebe dovedu u neprijatne situacije, tako da to može da vam bude super vežba. Ali naravno, ovo ništa nema efekta ako vi sad samo ste ovo sad saslušali i kao to ću da uradim. Znači, ja vam zaista u svakom svom videu dajem ogromne količine predloga, sad samo to treba početi da radite i preuzeti odgovornost, jer to je ono što je smisao. I ja nekako uvek smatram da, barem za mene, znači moj odnos prema astrologiji je uvek bio da mi ona služila da se u stvari okrenem sebi i da obratim pažnju šta u stvari tokom nekog tranzita je da se pojavljuje u moje svesti. Ja u principu možda jednom godišnje kao pogledam sad svoju natalnu kartu, zato što nije bitno kad je neki tranzit počeo ili se završio ili koji je tranzit aktuelan. Ono što je ključno, čega postajem svesna. Znači, postoje periodi kada smo nečeg više, nečeg manje svesni. Ali recimo, šta ste vi osvestili? Prošle nedelje, za vikend smo imali pun mesec u Devici. Šta ste osvestili kad je u pitanju tema znaka Device? Šta vam je postalo jasno? Što se tiče ishrane, na primjer, to je znak Device. Kako jedem, šta jedem, koliko jedem, kada jedem? Koja hrana mi prija? Da li mi prija da pijem 5 kafa dnevno? Možda mi prija da popijem jednu kafu i 2 čaja.
da li mi prija da ceo dan sedim u kući ili mi prija da svaki dan prošetam, barem 20 minuta, pola sata. Da li mi prija da se družim svaki dan ili mi prija da recimo vikendu budem sama i čitam neku knjigu. Da li mi prija da mi subota bukvalno bude samo sad čišćenje, pranje i te stvari vezane za znak device. Ili želim da se bavim u stvari unutrašnjim čišćenjem, što podrazumeva ajde da vidim kako se osjećam. Da li ću ja u stvari da se bavim tim čišćenjem, da se ne bih bavila onim što je mnogo značajnije, što treba da se očisti, to je možda neki osjećaj krivice. Ili neki osjećaj stida, ili nedovoljne kompetencije, ili toga da nisam dovoljno vredna da se odmorim i da je ovaj vikend ne radim. Šta ste vi osvetili kad je bio pun mesec u devici? Mnogi sa kojima sam radila u poslednjim danima su prijavili. Da, prijavili da su imali problem da pronaći u životu balans između odmaranja i rada. Možda to bilo tako i za vas. Kad imamo neki pun mesec, ono što je funkcija svega toga je šta ćete vi sada da uradite sa tim znanjem da biste se osjećali bolje, da bi vam život bio bolji i da bi bio kvalitetniji. I da li ste sad osvestili gde u vašem životu je haos i taj haos sprečava da vi nešto drugo rešite. Tako da za ovaj pun mesec u devici ste puno toga mogli da osvestite ako ste želeli. E sad, s obzirom da nas znači očekuje taj Merkur u senci tokom marta meseca, ono što nije loše je da provedete recimo vikend naredni ili ako imate mogućnosti čak i celu nedelju, ako je moguće, negde u prirodi. Znači, kada Merkur bude u znaku ovna, on je vrlo dinamičan, on želi da se kreće. Priroda sama po sebi leči i sam taj pogled na zelenilo ima umirujući efekat. Jako je koristan za sve vas koji imate problem sa srčanom čakrom. I sami znate da kada možete bolje da udahnete, da onda negde imate širu perspektivu. Pogled na drveće i na biljke i na čitav taj živi, biljni životinski svet i gledati kako nešto raste, to je ono što je za Merkur u ovnu vrlo uzemljujuće i vrlo isceljujuće. Pogotovo ako je potrebno da uopšte radite na isceljivanju planeta, recimo ako nemate dovoljno planeta u zemljanim znacima ili jednostavno ako nedostaje taj element zemlje u vašoj natalnoj karti, onda ovo može da vam pomogne. Znači, provoditi vreme u prirodi, ali i negde među životinjama, tako da idite u neki zoološki vrt i dozvolite sebi da čujete taj unutrašnji glas, da vidite sa kojom od ovih životinja ja rezonujem, kako se one kreću, da li slon pokušava da se kreće kao žirafa, samo ljudi imitiraju jedni druge. Ko životinja to ne postoji, one znaju ko su i znaju stvari mnogo više od nas. Tako da ponekad otići u zoološki vrt ili otići u neki zoo shop može da bude jedna nevidljiva asistencija, da vi radite na nekoj vašoj natalnoj planeti ili zodijačkoj energiji i da na taj način rešite neki problem. Znači, nekad treba samo da dođemo u kontakt sa energijom, ne moramo ništa drugo da uradimo i neka promena u nama, u našem energetskom polju, u našoj svesti se desi. E sad, ono što je ključno kada pričamo o principima astrodetoksa, i ja njima dosta pišem, tako da imate na mom sajtu šta su to u stvari astrološki principi, ali koliko ćemo mi da dozvolimo da nam neka planeta pomogne, pričamo o tranzitnim planetama, ali u ostalom i o natalnim planetama, to je individualno. Isto kao što sad kad mi neko napiše pitanje šta znači Venera u Škorpiju u toj i toj kući, to ništa ne znači, a bukvalno ništa, zato što Venera u Škorpiju u svakoj kući znači nešto drugo za svaku osobu. Znači, Venera u Škorpiji u petoj kući za vas i Venera u Škorpiji u petoj kući za nekog drugog, to su različite stvari. Tako da, astrologija ima nevjerojatne finese. Nažalost, malo se o tome priča, ali ja volim takva pitanja jer mi u stvari pomažu da osvestim o čemu treba više pričati. Ali koliko će, na primjer, vama biti potrebno vremena da neku lekciju vezanu za neki tranzit integrišete,
U stvari zavisi od čitave vaše natalne karte. Se većina tranzita, znači pogotovo kad imamo retrogradni period, većina ljudi jedan tranzit prođe tri puta. Neko znači samo jednom, ako planeta više ne dolazi na taj stepen dok je retrogradna, ali nekada, i to je bilo jedno od pitanja, da li sad ako ja tri put imam taj tranzit, jednom direktno, retrogradno, pa opet direktno, da li to znači da tri put ću sada imam slične situacije i da ću ponovo, ako sam nešto jel naučila, da moram ponovo to da prolazim i da ponovo mi ne bude baš lepo. Ako ste vi nešto iscelili iz prve, ako ste uradili to što je potrebno, onda naravno da se ta tema neće na taj način pojaviti. Možda ćete vi imati dodatne uvide i na neki način završiti tu priču. Ali ako nešto nismo iz prve naučili, i to je uglavnom slučaj, onda imamo i drugi put, pa i treći put. Međutim, često za neke vrste tranzita, a opet to zavisi od same natalne karte i osobe i njene svesti i energije, samog sklopa ličnosti, načina života i tako dalje, mnogih drugih faktora, neko ni posle tog trećeg puta nešto ne integriše. I šta se onda desi? Znači, to je prilika kada se energija vaše natalne karte zakoči. Či tranzit je prošao, či tranzit gledajte kao nekog ko vas vozi dalje u svom životu. Ali to je on kao neki autobus, jel on dođe i sad vi možete da uđete u taj autobus da se prevezete do nekog drugog nivoa. Međutim, ako vi ne uđete u autobus, autobus je otišao. Postoji onda problem što ako neki tranzit nismo integrisali, onda će i neki jako lep tranzit da bude blokiran. I to je ono što se dešava da, znači mnogi od vas su to u nekim komentarima spominjali, da neki lepi tranziti, ništa im se nije desilo, kao mnoge knjige kažu, to je baš super, da mi je Jupiter na Veneri, da imam Jupiter u prvoj kući, da imam Jupiter u sedmoj kući. Ništa se nije desilo, zašto? Znači, ne mogu jednom da budem u osmom razredu ako nisam završila šesti razred. U vašoj natalnoj karti ništa nije nepromenljivo. Međutim, postoje stvari koje su večne i vi se uvek krećete, to je ono što je istina, uvek se isceljujete na nekom nivou, znači to isceljenje se uvek dešava. Nekad nije na onom nivou kako bi mi hteli, jer isceljenje i isceljivanje podrazumeva da se otvorimo i prepustimo. Znači, nekim od vas isceljenje baš ne dešava zato što su se fokusirali na nešto određeno i smatraju da kad se to desi, to znači da sam se iscelila. To ne znači. Vežbe koje postoje na mom kanalu i koje ste, znači od 2018. one su bile potpuno besplatne i mogli ste da ih prođete. Međutim, ove godine, znači bilo koji energetski rad je nešto što će biti dostupno, znači u sklopu te članarine na kanalu. Puno ste mi pisali i mnogi su me pitali da li mogu da vratim te vežbe. Ja vežbe stare neću vraćati zato što sam se ja promenila od 2018. S nekim stvarima više ne rezonujem, sa nekim novim sada rezonujem. Tako da vežbe koje će biti u sklopu Phoenix Rising programa za transformaciju, one su potpuno nove i znači ja ih snimam u skladu sa sadašnjim energijom i potrebama i onome što vi meni pišete i onome što se dešava tokom konsultacije. Tako da svi koji žele da rade na energiji natalne karte i da je transformišu, znači postojaće prosto riznica i ja ću te vide da dodajem svake nedelje i znači vide koje će postojati, bit će razni vođeni procesi, znači neki će biti inspirisani onim što sam ja radila u sklopu energetske regresije, tako da može da se takođe tiče i prošlog života, ali takođe bit će videa koji su vezani za rad na energetskom polju, znači koji su negde kombinacija somatskih, fizičkih vežbi i koji služe da vi u stvari aktivirate svoje natalne planete i svoj zodijak, tako da ko želi da mi se priključi je uvijek dobrodošao. Kada Merkur bude u znaku ovna, znači to nam je taj period sad baš vezan za proleće, obratite pažnju na taj glas u vama koji će vas možda požurivati, koji će reći moraš sada to da kažeš, moraš sada da se javiš na taj poziv, moraš sada da kontaktiraš tu osobu. Obratite pažnju kada vas vaše mentalno telo bude guralo u nekom pravcu.
kada bude insistiralo da to rešite baš na neki određeni način, i nemojte da slušate te glas. Da se ne biste posle kajali. Znate ono, da neke stvari kad jednom kažete i napišete, da ne mogu da se izbrišu. Mislim, to je jako zanimljivo kako može da se izbriše poruka na Viberu i na Instagramu ili gde god. Ali nekad neke reči izgovorite, one će večno da ostanu i u energiji vas i u energiji te osobe koje su te reči bile upućene. Tako da bi trebalo biti sa tim Merkurom u ovnu oprezan, jer ne mora da bude ono što na umu, što na drumu. Planete ne možemo da ubrzamo. To je ono što je istina. I ponekad i kada se dešavaju najgore situacije, je sve kako treba. I postoji razlog za to. Međutim, ako se tokom proleća, znači sad, pogotovo kada pričamo o martu, kada ćemo u poslednje nedelje imati pomračenje, moguće da će se tokom čitavog marta javljati vrlo intenzivne emocije. I naročito, znači, čak i kada budemo imali, znači, momente da je neki tranzit postao separacioni, znači da se aspekt završio. Šta je to separacioni aspekt? To je neko isto pitao. Znači, to je kada brža planeta se nakon egzaktnog aspekta odvojila od sporije planete. Bilo bi korisno da se tokom marta povučete negde u tišinu i da obratite pažnju na zvuke u svom okruženju. To može da bude jedna super mindfulness vežba. Međutim, mnogo je važnije obratiti pažnju na pauzu između tih zvukova. I ta vežba, pogotovo kada pričamo o Merkuru u ovnu, je odlična jer nam pomaže da izoštrimo svoja čula, jer uvek postoji nešto što mi i dalje ne čujemo, što nećemo da čujemo. Postoji neki glas koji mi ne želimo da primetimo, a koji je u nama, a taj glas vapi za tim da vi u stvari obratite pažnju i da napravite neku promenu. Jer Merkur ovnu, to bi vam bilo ono dete koje konstantno pravi neku dreku i ciku da bi vi njega primetili. To je za većinu odraslih to neko njihovo unutrašnje dete koje je ljuto. Tako da tokom marta usporite i obratite pažnju na ono što je lepo i što je prijatno u vašem životu. Jer u stvari nijedan kompleksan tranzit nije jedini tranzit koji vi u nekom trenutku prolazite. Znači, vi možete prolaziti neke izazovne, jako teške tranzite, ali uvek postoji neki prijatni tranziti. Tako da treba se setiti da se bolni raskidi, smrt dragih ljudi, otkazi, krađe, napadi na ulici, gubici, ozbiljne bolesti. Sve se to dešava i usled najpovoljnijih i usled najizazovnijih tranzita. A jedino od nas zavisi kako ćemo mi da prođemo kroz to. Znači, tranzit nijedan na svetu ne definiše kako ćete vi kroz njega proći. I da, sve je za naše dobro. I sve ima neku višu svrhu. Hvala vam što ste deo Astro Detoksa. Hvala vam što pratite moj kanal. Nastavit ćemo sa vašim pitanjima. Vidimo se sledeće nedelje. Lajkujte ovaj video, podelite ga sa nekim. To je način da podržite moj rad, da podržite moj kanal i da omogućite da ovi videi budu dostupni i dalje. I pre svega, ovo je prilika da ovih pola sata sa mnom bude vreme kada astrologiju doživljavate na jedan drugačiji način. Pluton je u Vodoliji. Šta je bilo, bilo je. Astrologija, ona će se prilično transformisati. Hvala vam još jednom i mi se uskoro čujemo i vidimo. Ćao!